Na sajtu Ruske pravoslavne crkve pravoslavije.ru objavljen je opširan tekst o Simonahinji Sepforišnjakin, koju su zvali Nebeska ptica i majka monaha. Mati Sepfora rođena je 1896. godine, a upokojila se 1997. godine. Na grobu starice Sepfore do danas se dešavaju čuda. Sve više poklonika dolazi na grob čuvene starice u manastiru Spasitelja Nerukotvorenog u selu Klikovo, Kozelski okrug u Kaluškoj guberniji. I sve više ljudi priča o svojim susretima sa majkom tokom molitve ili čak na operacionom stolu. Ona pomaže svima kojoj se obrate sa molbom. Mati Sepfora je dala i niz proročanstava koja su se, između ostalog, ticala i globalnih događaja u svetu. Ona je govorila, svaka reč apokalipse svakako mora biti ispunjena. Samo nepokolebljiva vera može spasti čovečanstvo. Pred smak sveta gradovi će biti zatvoreni i bit će nemoguće putovati u Jerusalim. A na pitanje sveštenika hoće li biti nuklearnog rata, ona je odgovorila, ne, neće biti nuklearnog, ali Rusija će ratovati sa celim Zapadom. Tako dakle, to je Treći svjetski rat, znači nuklearni, ponovio je sveštenik. Mati je odgovorila, ne, bit će drugo oružje, jako moćno, ali ne nuklearno, sve će početi od Ukrajine. Kako od Ukrajine? Bio je tada u nedoumici otac Mihajl. Da, odgovorila je mati Sepfora, ali na teritoriji Rusije neće biti rata. Postradaće samo periferija Rusije. A kako će se završiti taj rat? Pitao je dalje sveštenik. Rusija će biti u Evropi, rekla je mati. Kako u Evropi? Gde u Evropi? Začuđeno je pitao sveštenik. Svuda. Rusija će biti svuda u Evropi. A gde će biti Evropljani? Ostaće im malo zemlje, rekla je starica, a ostalo će biti Rusija. A potom šta će biti? Pitao je dalje otac Mihajl. A potom, ovim je rečima starice objavljeno važno upozorenje za Ruse. Ako Rusija ne bude rasla duhovno, ako bude samo spoljašnje rasla, gradnja hramova i pozlata kupola, a u srcu kod ljudi Boga ne bude, onda će početi represije. Ako tebe povedu i ubace u vagon da te odvezu na Kamčatku, idi, svi koji se nađu u tom vagonu preživeće. A sa ostalima će, po rečima starice, biti isto kao posle revolucije pre 100 godina. Ali ako se, dodala je matuška, vera u narodu bude umnožila, onda će Gospod dozvoliti zacarenje u Rusiji pravoslavnog cara. Car će biti garant protiv ulaska Rusije u jedinstvenu državu Antihrista. I Rusija će tada biti jedina zemlja koja se neće pokloniti Antihristu. Mati je uvek objašnjavala da se neka proročanstva možda neće ostvariti. Sve zavisi od toga da li se ljudi obraćaju Bogu u molitvi.